Pak ne mogu, ja ne mogu se karakter od ovo smijanje, ja se izvinjavam. Moram priznati da se smijemo. Imam. Ja ne mogu da prestanem da gledam konje koji jede košulj. Vidite Juriliju kako ima zoom iz, videla neku vevericu koja nosi nešto što liči na papriku. To ne. Anything but the peppers. What the peppers? Sušene paprike. Leskovačka veverica. Da se smirim, ali ne ide. Ali slon koji pokušava da uđe u karaktera i samo Nema Boga, ne ne? ide. Brate, nema šanse. Ne, ali to je njegov karakter koji... Njegov karakter. Koji su bacio karakter. Kako su medvedi miroljubiva stvorenja? Jel? A nijesi imala konverzacije s medvedi? Jes. Nisam. Jel mogu ja jedan nature check, samo da vidim o čemu oni uopšte pričaju? Apsolutno možeš. Ja bi volio. Mogu i ja, pošto ja isto ne znam o čemu pričam. Ok, sa šestnicicom znaš da sve što pričaju nema vezu sa životom. Znaš da ovo dvoje apsolutno medveda nisu videli u životu. Bolje nije moglo. Jurilija? Da. Aranđele dušo, kako Oj. si? Jesi čula šta zna čovek? On je u stvari genije za medvede. Da li vam treba medicinska pomoć? To nam treba, Jurilija, to nam treba. Med i cinska pomoć. Ne znam šta je Med, medicinska. razumiješ? Ne. To ti je ono selo vamo iz ove Kršne doline, Crne doline. A, Andromeda imaš Ono selo med iz Cinska. Cina. Med iz Cinska. Ne treba toliko da ideš u ekstrem. Čuvaj ti taj med kad budemo nešto ljuto pravili, pa da se bude slatko ljuto. Čekaj, kako se ono ubacimo lika za Aranđela? Izašao moja gleba... Ne, da, okej, got it. Lakše 4 na 1 nego 1 na 1. Pa. Lakše 4 na 1 nego 1 na 1. Nice. Out of character stvari apsolutno ne utiču na in-character odluke i vice versa. Naravno. But grudge is Ali, health. Vidiš ogroman bes u očima medveda, bukvalno halatljivo ždere, uzima nogu, kida je kandžama, jede kao losoš što skinuje, kao što medvedi skinuju losose, tako on kida kož i jede čiste mišiće. Šta je to? Nikad nemoj da iznerviraš nekoga ko je DM. I mora da uzme svoje telo, da ga smaci medvedu i da opiše u detaljima kako si mrtav. Možda mu je bolje u slovačku. ne fali nam niko, dovoljno je naš četvoro. Za šta je dovoljno na četvor? Bukvalno idemo na putu smo da se udružimo sa drugim. O Bože! To je me, Jovana! Jurilija priča, smo se priča. Gospodine Gustav, Molim. ako želite da budete deo našeg tima, Ja ne mogu da se ugasim tu! Našli se vrsti! Ako želite da budete deo našeg tima, pali se Ja nisam mogao. Srećni praznici, brate. jebem ti sonce. Sid nikad ne isteče dok ga ne disa Manueli umre. Ali smo ga izgubili, Da, to je tako problem radi što smo ga izgubili. Ne, on je tu negde. Stid je tu negde. Samo se stidi, get it? Da. Mogu ja da je nabodem sljedeći put? Pa slobodno i stavi da i mi vidimo kad te kockice se bacaju tako lepe. Pa onda će znate koliko dnevno dodijela po potezu. A znam već koliko nam dodira po potezu, nije Osetili to smo problem. mapu, ne?